13 puta pokušam da sam ovaj video i evo tek sad mislim da ću da uspijem jer sam se zatvorio u sobu. Ovako ljudi. Vezam se već po naslovu. Radi se o koronavirusu. Tako ljudi. Dosta smo ovo pregledalo putem Instagrama i putem poruka. Tako da ljudi. Ako se proglasi vanredno stanje, sve firme, škole će da se zatvore. I ako koronavirus zavlada cijelim svijetom, to će jako da bude loše. Ali na 25 stepeni više koronavirus se ubija. Jednostavno. Tu ćemo vrati sad izaći slika, ili možda neće. Na koliko godina ljudi umiru ili na koliko su bolesni to. Vjerovat ću vam baciti to. Tako da ljudi, samo malo, nemoj da budete ispred vrata, moliću. Izađi. A? Gdje sam već stao? Tako je, koronavirus je na 25 stepeni više se ubija. Ali sada ćemo ovdje izaći vjerovatno slika na koliko je najviše zaraženo i koliko može da umre. Na koliko godina. Tako da ljudi, ako koronavirus zavlada cijelim svijetom, a skoro već jeste, zavladao cijelom Azijom i Afrikom, skoro cijelom. A Evropa je poluči, mislim, nije skroz polučitala. U Italiji je proglašeno vanredno stanje, a Kinezi su izlečili dosta ljudi. Više od... To ovako mi bolje. A Kinezi su izlečili više od polovine, izlečilo 30 i nešto hiljada ljudi. Tako da ljudi, nemojte da se bojite koronavirusa, samo često pranje ruku, baš često, pre obroka, posle obroka, čim dođete s polja i nemojte mnogo da se pipate sa nekim nepoznatim ljudima, da se pitate i to, to nemojte da radite, verujte mi. I ako... Tamo neka devojka je svoj 18. rođendan slavila tamo u Čačku i te dve škole je pozvala, dosta đaka je pozvala. I neka tamo žena iz Njemačke, njena drugarica iz Njemačke je došla na njen 18. rođendan. I ta žena je bila pozitivna na koronavirus. I posle se desilo da je taj direktor kad je saznao da je ta žena koja je došla iz Njemačke ima koronavirus, odmah otkazao je taj rođendan i školu je zaustavio na 6 i ponedelja. Na 6 nedelja. Tako da ljudi, molim vas, pazite se koronavirusa, to je jako opasno. Simptomi su, znači, ako ostavite ove simptome, znači, budite u kući. Nemojte nigde da idete. Temperatura, kašalj, svrab i... Temperatura, kašalj, svrab i oticanje. Nije oticanje, nego... Znate što kad vas boli sve i taj osjećaj. Temperatura, uglavnom. Kad ostavite da dosta kašljete, da imate temperaturu i svrabež, odmah, znači, budite izolovani od porodice, idite negdje. Mislim, budite u kući, nemojte da izlazite napolje, molim vas. Sad je bolje, sad gledam u kameru, malo pre sam gledao ovdje napred. Ljudi, koronavirus nije zezanje. Zaista, ljudi, ovo nije zezanje. I verovatno ono što sam napisao ovako da će tu stajati nešto. Neće ništa stajati jer ću sad da vam kažem od koliko do koliko godina se umire i od koliko do koliko godina je zaraženo. Ovako, od 0 do 9 godina deca ne mogu da se zaraze. Od 10 do 19 godina ne mogu. Od 25 do 35 tu i tamo, a već od 35 do 50 nešto, do 50, tu je već zaraza je aktivna. Samo sekund. Tako da ljudi, zaboravio sam se krenuo da pričam. Da. Sad od 35 do 50 godina ljudi već ono, zaraza je aktivna tu. Od 50 godina do 75 ljudi umiru. Ako dobiju taj koronavirus. Od 75 do 100 godina, na čiste sekunde će, za nekih možda 15 dana će, već će da umru. Kapirate me ljudi. Tako da, nemojte da čest dodir
Fokus tu. Izvinite. Tu fokus. Pojačaj. Veoma lakše, samo mene sad fokusira. Tako da ljudi, pridržavajte se toga šta vam pričaju roditelji. Često pranje ruku, nemojte dodir da mnogo dodira sa nepoznatim ljudima. I ako osjetite simptome temperature, kašalj. I ako osjetite simptome temperatura, kašalj, svrab, ostanite u kući. Baš malo dodira sa porodicom, sa bližnjima i da, i pridržavajte se to. Ako imate do 30, do 29 godina, ako imate koronavirus, izlečit ćete se. I teško, ali hoćete se izlečiti. I ako imate jak imunitet. Tako da, ljudi, nemojte nigde da izlazite ako se proglaši sutra vanredno stanje. Samo u kući, nemojte nigde da idete. Znači, ni napolje, možda čak i napolje možete, ako vam je mali grad, kao što je meni mali grad. Možete da idete napolje. Ako vam je mali grad, kao što ja živim u malom gradu. Mislim, nije toliko mali, ali kapirate me. Tako da, ljudi, podelite ovo video sa što više ljudi i molim vas, pridržavajte se onoga što sam vam pričao pred nekih 20 sekundi. Like, share, sub. Dosta share-ova, hoću da vidim, lajkovi me ne zanimaju, sad ni sub. Sa 79 na 80 je neki specijal, vidjet ćemo šta ćemo raditi. Stream je vratno 24, neću već 4 sata, oko 12 sati može stream. 5. Ako bude prožava vanredno stanje, šta ćemo, snimati samo video u kući. I ja to imam već dosta videa spremnih, gde se vozim, tako da to ću izbacivati za vreme ako bude, ne daj Bože, znači ne daj Bože da budem vanredno stanje. Tako da, ljudi, čuli se šta radimo. Ljubi vas vaš Senkaroš. Mi smo u nekom sljedećem videu. Naravno, like, share, sub, share, dosta hoću da vidim. Mi smo u nekom sljedećem videu i... Ne. Rapapapa. Post. Be. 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 Pum, pum, pum.